doselio se u City kvart Crnac. Igra lopte, neđe tu za neki klub u Podgoricu, pomalo zna naš. I sad Kukavac će da odmori posle treninga i leži. A djeca igraju dolje, katastrofa, viču, skaču, izlazi ovaj Crnac na terasu i... Aaaa! Nemoj mi da se derete da vam ne jebe majku! Toliko izlazi jedna Nikšićanka što se doselila i gleda ga ovako s terasa i veli... Crni! Ovaj mali kovrđavi što se najviše dere, on ti je moj!